uštinite me, možda sanjam. Da mi je neko rekao da Mornar može da se dohvati Evrope prošle godine, jer rekao bi mi nemoguća misija. Došli smo do toga, izvukli Dinamo Tbilisi, svi su nas prežalili, mislili smo nemoguća misija. Ja sam tad rekao, čuda se u fudbalu dešavaju, želim samo jednog dana da piše, bio je to hrabri Mornar. A kad smo već prošli Dinamo Tbilisi, momcima sam rekao, znamo da igramo protiv pakleno dobre ekipe. Ako samo znamo da za njihove igrače 2-3 miliona imaju ponude, neće da ih puste. Onda vam je jasno kako se ekipe radi. Vidjeli ste da nas veliko srce mojih momaka. Vidjeli ste da nismo podlegli pod pritiskom. Imali smo negativan rezultat iz Leskovca 1-0. U skautingu i pripremi utakmice sam rekao, igrali smo smušeno 25 minuta prvoga poluvremena, poslije je bila egal utakmica. Rekao sam, hoćemo još jedno čudo da napravimo. Izgleda smo spojeni da pravimo čuda i ovo je uspjeh toliko veliki za crnogorski fudbal. Ne znam šta bih rekao, ja sam stvarno najsrećniji čovjek na svijetu.